Dobrodošli na kanal Večne mladosti, radimo naš serijal dalje, Moj srećan i večan život, i današnja naša tema je da li unosite svoje emocije u budućnost. Emocije je važno u svemu. Ako je neko dobro raspoložen, talas i te lepote privlače sve. I sami znate, za one koji su šaljivdžije, koji su veseli, svi hitamo ka takvim ličnostima, jer oni plene. Oni su čista radost i svi vole da su u njihovoj blizini. A zamislite sad ako je neko negativan. Svi beže od takvih osoba. Zašto? Emocija se odmah prenosi. E sad je pitanje, šta se dešava sa emocijama koje unosimo ili ne unosimo u svoje buduće događaje? Krenut ćemo odmah da upravljamo, već znamo kako to radimo. Ulazimo u centralnu tačku našeg koordinatnog sistema, izgovarajući 7-1-3-8-1-9-2-1, izražavamo zahvalnost za sve postojeće, za sve što imamo. Ono što nemamo, to ćemo stvoriti, ali evo već sada učimo se da upravljamo, učimo da ostvarujemo svoje ciljeve. Dakle, budimo radosni, život je zaista lep. Uvek radimo za makro spasenje svih, dakle, ni jedan cilj više ne radimo samo za sebe, uvek radimo, ako je u pitanju novac, da svi imaju novac, pa da imam i ja. Ako je u pitanju zdravlje, neka svi imaju zdravlje, pa i ja. Ako je u pitanju ljubav, nek svi imaju idealne životne partnere, pa i ja. Znači, uvek sada radimo na tom polju makro upravljanja. I reci, ujedinjujem svoju dušu sa dušom Boga, ujedinjujem svoj duh sa duhom Boga, ujedinjujem svoju svest sa svešću Boga, ujedinjujem svoje telo sa telom Boga i upravljamo. Pitanje doktoru Grabovoju je bilo jedno od pitanja, da li ja svojim emocijama nešto unosim u budućnost. Znate šta, kad krenete da radite seminare doktora Grabovoja, oni su jako teški, ali pitanja su meni otkrovenje. Jer vi zaista u pitanjima imate onu iskonsku praksu. Vi odmah to primenite i dobijete rezultat. A naravno, teorija kod Grabovoja je baš komplikovana i teška, ali kad se raspakuje i to je lako. A mi ovde raspakivamo celokupno učenje. Dakle, ovo sada što vam govorim u poslednjim klipovima, evo iz ove knjige Objedinjeni sistem znanja, kojima je mnogima je ona preteška, zbog toga idemo sad na raspakivanje. Ovu knjigu kupite obavezno, kad je stavite na bolno mesto, ona isceljuje organ, kada je držite u kući, isceljuje sve u prečniku od 5 metara, to rade i sve druge knjige Grbovojeve, dakle, vredi ovu knjigu da imate u svom domu. Dakle, kako je Grabovoj odgovorio na ovo pitanje, da li ja svojim emocijama nešto unosim u budućnost? To je neko pitao na ovom seminaru u Rusiji. A on je rekao, ako se izražava pasivnost, dobija se pasivnost. Postoji problem i vi ga preobražavate i rešavate. Postarajte se da nađete optimalnu strukturu upravljanja. Šta znači optimalnu strukturu upravljanja? Najbolju. Najbolju za vas i za ceo svet. Najbolju, naravno, sa gledišta tačke vaše svesti, ono što vi razumete i ono što vi možete da postignete upravljanjem. Ali to će uvek biti izuzetno dobro i za vas i za sve postojeće. I naravno, ne biti pasivan. Znate, ono, pasivni ljudi, oni čekaju da im sve padne s nebesa, da odrade jedan puta tehnologiju i eto, sve će kao da im se desi, da se spakuje, neće ni da se spakuje, ni da se desi, pakuje se i dešava se onda kada vi radite vredno, kada skoncentrišete svoju svest na svoju budućnost, na svoje ciljeve i punite to polje vašom svetlošću. I onda vas ceo svemir prepoznaje i kaže, aha, ovaj se čovjek zaista potrudio, hajde sada to malo da ubrzamo. I onda dobijate pomoć i onda ide velika brzina. Ako ste pasivni, šta ćete vi iz stanja pasive da dobijete? Šta? Pasiva je lenjost. Lenjost. Jedna ušuškanost i lenjost. A mi nećemo da budemo lenji, mi ćemo da budemo aktivni i da unosimo ove lepe emocije
radosti. Znači, šta god radite, radite, recimo, tehnologije za vašu budućnost i budućnost celog sveta, osetite da je to ostvareno i odmah se radujte. Zato što znate da izvršavate zadatke Boga na zemlji. A kad to znate, onda se radujte. Znate, 100% će se to desiti. To čime vi upravljate i cilj koji želite da ostvarite. Grabovoj dalje kaže, upotrebite i različita stanovišta tekućeg razumevanja i stanja za brzo dostizanje rezultata upravljanja i spasenja. Postoji element tog plana. On kaže za razvoj sistema iracionalnog viđenja, to je jasnoviđenje, to da znate, treba se baviti koncentracijom pažnje na stopala nogu od 22 do 22.05 svako veče. I faktički tu dolazi do aktivacije moždane kore. Dakle, mnoga pitanja vi možete rešavati na ovaj način, postaviti pitanje i pojavit će se konkretni odgovori. Dakle, vi imate pristup informaciji. Ne samo prosto da vidite oblik, već i dobijate konkretne odgovore. Informacija, mi znamo kakva je informacija, mi živimo u polju informacija. Informacije su dinamične, one se menjaju jako brzo, preobražavaju se. A isto tako je moguće da vi možete dobiti potrebne odgovore onda kada su oni vama potrebni i vi isto tako dajete novu informaciju u kolektivnu svest. Koja je to nova informacija? Pa hoćete da ostvarite cilj. Cilj ljubavi, dobrote, rešenja nekog problema. Čim vi to odradite po ovim tehnologijama, onda to trajno svetli svima u kolektivnoj svesti i čim svetli trajno, svi drugi iza nas će dobijati mnogo brže rezultate. Dakle, radite ovu tehnologiju, molim vas, koncentraciju na oba stopala nogu od 22 do 22.05. Postavljajte pitanja i vremenom ćete napredovati i dobijati odmah i odgovore. Kad završite upravljanje, izrazite zahvalnost Bogu, sebi, svim upravljačima. Dakle, fiksirajte rezultat. Recite, ja tako hoću. Ja sam pomoćnik Boga na zemlji, stvaram dobro za sebe i za ceo svet i tako mora biti. Svojim rečima recite, samo je bitno da fiksirate rezultat. Učinite subscribe na ovom YouTube kanalu, kliknite na zvonce, steknite veštinu upravljanja. Rođeni ste da budete večno srećni i uspešni i molim vas da to zapamtite. U nas nije ugrađeno neuspeh i konačnost. U nas je ugrađena beskonačnost, večnost i uspeh 100%. Ali ako mi to hoćemo, mi treba da hoćemo, treba da naučimo tehnologije, da idemo ka tom putu, zato što smo mi sa tog puta skrenuli malo, znate, pa smo pali u ambis, u bolest, u starenje, u nevolje. E, sada se mi vraćamo ka našem jedinom Bogu, imamo istinita znanja, upravljamo i dobijamo rezultate. Dakle, vidite, radost jeste velika, u radosti je rad, rad na sebi, rad na menjanju kolektivne svesti i rad na tome da zaista stvaramo novi svet dobrote i ljubavi. Mnogi kažu kako nemaju para za seminare, šta će vam pare? Evo, ko nema pare, ovde ima preko 300 klipova. Iz ovih 300 klipova vi možete svoj život da poboljšate, da vam ne mogu opisati koliko puta. Ja bih bila srećna da je nama neko pre 10 godina dao išta od ovih materijala, nije nam dao ništa. Niti ovakvi materijali postoje bilo gde u svetu, to da znate. Jedino postoje ovde, na našem govornom području u Srbiji. I naravno, ko razume naš jezik i slične i te kako može sad brzo da napreduje. Obično me pitaju neki i kažu ja odakle sad da odvojim kao 8 puta po 4 sata da osluša seminar i da dođe u školu sreće. Ja kažem zamislite vi koju vi sreću imate. 8 puta po 4 sata. Ja sam ovo uložila 10 godina po 22 sata dnevno. A vama je teško 32 sata da odvojite. Znači, znate, dajte, budimo realni, ovo danas što dobijate, to je takav jedan dar da vam ne mogu opisati. Znate šta bi ja dala da je meni ovo neko dao pre 10, pre 5 ili pre 3 godine? Skakala bi odavde do nebesa i radovala se. Prema tome, radujte se, imate sada sve besplatno, oni koji hoće da napreduju brže, možete, znači, to da učinite.
Evo sad ima i seminar uživo, su mnogi pitali zašto ne držim seminar uživo, eto oni bi da se vidimo, da se družimo, drugačija energija uživo i tako dalje. Jeste drugačija energija uživo, ja uživo, kako kažu slušalci, dižem ljude iz mrtvih, to je zaista tačno, imam tu energiju, dao mi je Bog, da mogu svakog da podignem sa dna, da ga vinem u nebesa, ali dalje morate da nastavite sami da radite. Dakle, ovaj seminar uživo će biti u Beogradu 28. i 29. decembra 2019. Cena je 250 eura. Seminar je u hotelu Tulipino 10 do 17 časova na Novom Beogradu u predivnoj sali na spratu. Tema seminara je kako da ostvarim svoje ciljeve. Ovde ću vam dati koncentra znanja iz 500 seminara doktora Grabovoja. Dakle, zaista sam koncentrat, duboko razumevanje, vežbe, tehnologije i imaćete velike rezultate. Ono što ću vam ja reći to je da sa mojih seminara odlaze ljudi sa potpuno iseljenom kičmom, odlaze tako što imaju poboljšan vid, sluh, znači čitava sala radi po tehnologijama, radi i doktor Grabovoj sa nama, ja ga uvek zamolim da radi sa nama kada imamo seminare i mnogi dobijaju potpuno isceljenje. Naravno, isceljenje ne zavisi ni od mene, niti od drugih učesnika, zavisi od toga da li vi hoćete da prihvatite i vaša svest da se iscelite odmah i sad, zato što mnogi to neće. Mnogi veruju kolektivnoj svesti da treba da se leče od neke bolesti 100 godina, 20 godina, da piju lekove doživotno. Kako ćete piti lekove doživotno kad je život večan? Znači, pićete lekove milion godina. Znači, to je besmisleno u potpunosti. Jedini pravi lek to jeste vaša svest. Možete s njom sve da uradite, da stvorite i mi smo sad na tom putu. Mi živimo u novoj eri, u novom svetu, stvaramo novi svet, večni svet ljubavi, dobrote, večnih života i večno mladih tela, učimo se podmlađivanju i da ostvarimo svaki cilj 100%. I mi to možemo kad naučimo kako. Dakle, kako da ostvarim svoje ciljeve? Tu ćete dobiti zaista koncentrat znanja iz čitavih tih 500 dela i za rane uplate do 5.12. dobijate i vredan poklon, individualno 1 sat upravljanja na sva 4 pribora PRK1 u vrednosti 400 eura. Dakle, postoji neki koji kažu, a to ćemo mi kasnije da platimo. Ne možete da platite nikome zato što niko nema 4 pribora. Jedina ih imam ja. Ja ne radim individualno za novac, ovde ne radim, jer to ne mogu ovde da naplatim, da vam najiskrenije kažem. Znači, radim sa inostranstvom, ali te cifre su sasvim drugačije jer radim biznis stvari, znači, a u okviru biznisa svaki biznismen voli da je zdrav, da je večan, da je večno mlad i ja to mogu da naplatim kako ja hoću. Ovde ne mogu i nemam ni vremena za to, zato radim ovako prenos znanja besplatno, da možete svi da dobijete uvid, da dobijete znanje, a onaj ko želi taj može da dođe na seminar i molim vas dobit ćete individualno 1 sat upravljanja na sva 4 pribora PRK1U. Ovi pribori izgledaju ovako, dakle, oni su usmereni za podmlađivanje, za razvoj koncentracije vaše svesti, za isceljivanje, za razvoj jasnoviđenja, razvoj upravljajuće prognostike i rešavanje bilo kog problema. Dakle, možete zaista puno toga da uradite za tih sat vremena. Izvolite, to je poklon ko dođe na seminar. Pri uključenju, pribor izdvaja polje sa karakteristikama večnosti. Pogledajte ovu tehnologiju sa aparatima, to je tehnologija broj 60 na ovom YouTube kanalu. Pri uključenju pribora odsecaju se informacije i vibracione karakteristike koje ne odgovaraju vibracijama večne materije. Mi sada živimo u polju bolesti, starenja, nevolja i umiranja. I onda pogledajte i cela priroda i sve ide u nekim ciklusima, pa nam opada lišće sa drveća i to je isto odumiranje. Dakle, tvorac nije ostavio matricu ni konačnosti, ni umiranja, to je izmišljotina tamnih, mi smo tome podlegli kao čovečanstvo, imali smo slobodnu volju, iskoristili smo je tamo da krenemo stramputicom i evo danas smo tu gde jesmo. E, sad imamo nova znanja, dajte molim vas sada da što pre rastemo, jer kako mi dobijemo brze rezultate, to se unosi u kolektivnu svest i svi oni koji dolaze iza nas dobijaju sve brže i brže rezultate. Zaista se mora sprečiti umiranje. Nova medicina i nova biologija je usmerena na neumiranje.
Nova biologija, evo, vodeći doktori nauka iz celog sveta kažu da nova biologija je usmerena na neuništivost čovečijeg tela. A Grabovoj kaže da je nova medicina usmerena na neumiranje, odnosno očuvanje večno mladog tela. Dakle, dajte to da odradimo sada, nemojte da čekamo 1000 godina i da 1000 godina se opet prolazi kroz reinkarnacijske cikluse. Pravo da vam kažem, ja nemam nameru uopšte ni da umirem, nemam nameru da starim i nemam uopšte nameru da idem u reinkarnacijske cikluse. To je čvrsta moja odluka koju svi poštuju i Tvorac se svakoj našoj odluci tako i raduje. Ali iza te odluke mora da stoji rad. Vi sad možete recimo da odlučite ja hoću da sagradim kuću i da čekate da vam kuća padne s nebesa. Neće da vam padne s nebesa. Znači, krenut ćete da radite, da prodajete svoje veštine tržištu, da stičete novac da biste mogli da izgradite sebi dom. Isto tako i ovde. Ista je priča. Znači, vi kad donesete odluku da hoćete večno da živite u ovom telu, onda lepo krenete rad sa svojom dušom, učite, evo, imate tehnologije ovde besplatne koliko god hoćete, radite te tehnologije, čitate knjige. Ako hoćete, dođite na seminare. Ja vam predlažem da obavezno dođete na seminare. Evo zbog čega. Znači, aparati će biti uključeni u sali, to da znate, dok bude bio seminar i tu će se već dešavati, sigurno znam, kao i uvek velika isceljenja. Zato iskoristite ovo sada. Tu nije samo fokus na isceljenjima. Mene više zanima jedna druga stvar, to je da dođe što više i mladih ljudi i da oni postave svoje ciljeve i da ih ostvare jako brzo. I da nauče da drže svoje telo večno zdravim. Dakle, treba pokriti zaista celokupno stanovništvo i htenja i želje i naravno oni koji žele potomstvo da mogu da ga dobiju, da odrade te ciljeve, da se to odradi zajedno sa aparatima i da se krene u tom pravcu, da svi imaju decu i deca su najveća radost. Nema veće radosti od tog dečijeg osmeha, od lepote njihovih okica, od njihovih prelepih prvih reči. Bog nas je darovao rođenjem. I nema veće lepote, niti veće tajne od rođenja. A tako se i mi rađamo novi. Rađamo se novi u radosti, u rezultatima, u stvaralaštvu i izvolite, ajte da se vidimo na seminaru, evo imate instrukcije za uplatu karticama, Visa i Master su ovde, ostali načini plaćanja isto imate tu, a za detalje i dodatni poklon, ako hoćete dodatni poklon pre uplate, pozovite na +381 607 25 29 29. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista, vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Molim vas, za knjige i seminare pozovite na 06 07 25 29 29 i kada god planirate svoju budućnost, već vidite da je ostvarena i unosite ogromnu radost. Znači, ako vi želite da imate idealnog partnera, da imate lepe prihode, da imate savršeno zdravlje, onda pogledajte da svi to imaju oko vas, da svi imaju na planeti Zemlji i šire od toga, radujte se tome i onda vidite i sebe da ste u obilju, radosni, srećni, puni ljubavi, da vama daju ljubav. Kako kaže Grabovoj? On kaže, kada vi u svom telu već načinite večne ćelije, vaše telo vole svi i važi obrnuto. Znači, vi volite vaše telo voli sve i svi vole vaše telo. I to je fantastično, onda vi telom upravljate. Gde se god pojavite, donosite radost, lepotu, življenja i svi vam se raduju. I čoveci, kako bih ja rekla, i svaka životinja, i svaka biljka, i imane male životinjice, i svaka čestica vazduha, i vode, i zemlje, i sve što postoji vam se raduje. Jer vaše telo je onda čista svetlost, božanska svetlost. Eto, vidite, vredi biti večan. Jer to je matrica Boga. Nju sada hoćemo da negujemo. Ove druge matrice propadanja, umiranja nas ne zanimaju. Samo nas zanima lepota i unesite tu radost i izvršenja da je već sve onako kako vi želite. Imajte lep i srećan dan.